Mi ćemo pokušati da nadalje, osim ovih informacija koje smo dužni da dajemo, a koje se tiču koronavirusa, da nekako pogledavamo u život koji nas čeka. Dakle, da govorimo o svemu onome što će biti važno i o čemu će ovaj grad da govori i u čemu će ovaj grad da se ponovo kao nekada razlikuje od drugih. Ja ću vam zamoliti da izdvojimo neke veće investicije, ono po čemu ćemo se prepoznavati tamo negde, ja se nadam, od maja meseca. Svi već vežbamo, ono žive u 1. maj, da li će tako biti, vidjet ćemo. Dakle, ajmo najprije od škole 8. septembar. Pa gledajte ovako, svi planovi koji su postavljeni za ovu godinu, za sada, ja kažem, nisu ugroženi. Najveći deo poslova trenutno su dvije u, da kažem, u procesu raspisivanja i sprovođenja javnih nabavki. Tako da, kažem, ukoliko sve ovo relativno brzo prođe i stanje se koliko toliko normalizuje, smatram da građevinska sezona neće biti ugrožena u velikoj meri. Naravno, o tome će zadnju reč dati investitor kada se sagledaju svi efekti i posljedice ove krize, ali kažem, kako stoje sada stvari, ove očekivanje su, da kažem, relativno optimistički i pozitivne. Kada je reč pre svega o investicijama koje finansira Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, naravno, koordinaciju svih tih aktivnosti vrši gradska uprava. Mi smo tu stalno angažovani na nekim poslovima kao nadzor. Ono što ja mogu kao, da kažem, preduzeće koje vrši nadzor, da kažem, da su radovi, kao što se spomenuli za 8. septembar, krenuli pre nekih 10 dana. Reč je o drugoj fazi te investicije u školi 8. septembar. Ta druga faza podrazumeva pre svega uređenje toaleta unutar škole, takođe uređenje dela dvorišta i energetsku sanaciju dela fasada. Sve ono što nije urađeno u prvoj fazi, to je projektom predviđeno i odobreno za finansiranje i za sprovođenje u ovoj drugoj fazi. Izvođač je niška firma, ali kažem, uvedeni su u posao pre 10 dana i tamo se trenutno radi na toj rekonstrukciji toaleta s jedne strane, a sa druge strane postavlja se skeli pripremni radovi za uređenje fasade. Da još jednom podsjetim, vi znate, uvek to pitam, koliko para, koliko izdvaja? Vrednost te investicije u drugoj fazi potiče škola 8. septembra je 65 miliona dinara, da u potpuno se finansira iz Kancelarije za javno ulaganje. Grad Pirot je grad Pirot finansirao iz projekta i tada finansira, naravno, provođenje usluge nadzora, ono što na tom bilo.